pozdravljaju i moji, dobar vam dan. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje, dobrodošli. Idemo danas s jednim kuvanim jelom. Pogledajte ako želite. Neobično. Nije bilo u ovom sastavu, znači prvi put. Sve recepte koje vam radim, koje vam snimam, koje vam pokazujem, koje vas učim, to su sve provereni recepti, znači meni su se dopali i svi oni recepti koji se meni dopali, ja ih onda uključim kameru lepo i to snimim. U pržen luk dodajemo sitno seckane šampinjone. Pa ćemo sad i njih malo propratiti. Kad nam se malo propružili šampinjoni, dodajemo dve seckane paprike. Te paprike su one pečene paprike iz zamrzivača, to znači da svi vi to imate. U to dodajemo jedno lonče od 100 grama pirinca. Kako miriše lepo. Dodajemo 4 cena beloga luka iseckanog. Napominjem, sve ovo seckanje sam u blenderu vršila, odnosno u secku. Znači, nemojte da se mučite. Počelo od crnog luka, paprike i beloga luka. I na kraju dodajem začine, znači papriku, biber i sve što mislite da bi trebalo da se, da volite da kari. To ćemo sad da iskusimo. Da dobro izmiješamo i nadev nam je spreman. Evo, kao što vidite, u pitanju je sarma. Znači, jedna fina posna sarma koja vam može zatrebati kad tad. Stavljajte uspravno u šerpu.
Evo, to je ta sarma koju sam želela da vam prikažem, znači svi su recepti isprobani, pa probajte i vi. Na ovaj način napravite sebi jednu posnu sarmu koliko vam zatreba, vidjet ćete da je jako dobro. Ja i deka smo to probali i evo delimo se vama. Ostatak pila u jednu manju šerpicu, sipamo vodu i stavimo da se kuva. Ostatak po vašoj želji. Znači dodajte što želite od začina, testenine i skombinujte. Vidimo se za sat i po. Evo naša sarmica se posle sat i po skuvala. Ja sam na kraju dodala malo još 2 cvičena belog luka odozgo. Tu je i ovaj, evo je ona torbica, vidite, što je ostalo. Tako da je ručak gotov. Uz ovo može jedna trojica vruća, pa samo da puca iza ušiju. To bi bilo to za danas. Evo je naša sarmica. Da vam pravo kažem, ja najviše volim ovaj kupus. Fantazija. Eto, to bi bio, baš je dobro, to bi bio današnji recept, mi vas pozdravimo sa kanala, pišite, družite se, uživajte u bakinim receptima, isprobajte, sve su to zaista domaći pravi recepti, ništa ne možete razmišljati da ili ne, znači sigurno su dobri. Neka vas Bog, dragi, čuva, deco moja draga. Neka svima nama podari samo da budemo zdravi. Posle ćemo vidjeti kako ćemo. Borit ćemo se svojim životom. A život je lep, samo ga treba iskoristiti. Ne treba ga proćerdati. Uzaludno. Hvala vam još jednom. Napišite neki komentarić. Pošaljite neki lajkić. Ja bi vas vaša baka i deka. Fantazija. Fantazija od recepta. Nije bilo ovako na kanalu, pa hajde da probamo i ovo. Baš i dobro.